Kada su početkom godine snimili novi spot, nadali su se i novom albumu, koncertima. Najavljivali su čak i prvi film. Danas je gost Hronike Milan Đurđević iz Nevernih beba. I dokle smo došli? Korona se isprečila ispred vas, a ispred vaše koleginice koja je trebalo da dođe sa vama. Pa isprečila se, da, ispred svih. Kompletno. Mi smo proslavili godišnicu moratorijuma na muziku, generalno. Znači, od marta prošle godine do danas. I jeste veliki udar generalno na kompletnu profesiju, na sve ljude koji se bave skoro svakom vrstom umetnosti. Međutim, mislim da su muzičari ovog puta stvarno najugroženiji, jer vidimo da, Bogu hvala, ostali umetnici počinju da rade i snimaju i imaju neku vrstu izlaza iz ove situacije. Mi smo u problemu, generalno smo u problemu i morat ćemo taj problem nekako da rešavamo. Zajednički, naravno, sa državom, zajednički sa kompletnom tom nekom našom logistikom koju imamo, jer smo napravili, stvari pri kraju je jedna ozbiljna platforma, jedan ozbiljan dokument koji ćemo da ponudimo da rešimo taj problem na najbolji mogući način za kompletnu profesiju, znači i za trenutno stanje, a i za stanje u budući. Nedavno su protestovali vaše kolege muzičari da su u lošem položaju i realno i jesu. Kako se vi nosite u vreme korone? Da li muzičari mogu da nadoknade izgubljeno online koncertima ili na bilo koji način ukoliko nemate svirke po klubovima i koncerte? Znate šta, ne može to da se nadoknadi nikad, nije stvar ni da se nadoknadi, nije stvar u tome da mi sad po svaku cenu imamo neki problem koji jednostavno moramo da rešimo i unutra i spolja, jer nama je kompletan taj neki segment života prekinut na jedan način. S druge strane, postoji mnogo divnih muzičara koji su egzistencijalno ugroženi. I činjenica da ti online koncerti u ovom trenutku predstavljaju neku vrstu zamene, ali lično mislim da to nije ono što može da na bilo koji način reši problem. Tako da svi čekamo, ja se lično nadam da će ova pošast uskoro da nekako se makar smanje na taj neki razumni broj i da od leta kad krenu ti otvoreni prostori i veliki prostori u sve epidemiološke mere da ćemo moći u principu, jer svima to fali, ne fali samo nama, fali ljudima, fali generalno za život, za zdravlje, za mentalno zdravlje, za emotivnu reakciju ljudi. Zbog toga mislim da smo svi negde već pri kraju svojih nekih kapaciteta strpljenja, jer godinu dana je prošlo, godinu dana korona nam je uzela Balaševića, Đuričića, Mišu Aleksića. Hoće li muzika ikada biti ista? Pa neće biti ista, ne može da bude ista. Mi smo izgubili toliko divnih umetnika, toliko divnih prijatelja pre svega. Evo, ja sam juče bio na sahranu Dragoljuba Đuričića, pre toga Sanje Ilić, pa Vojkan Borisavljević, pa Đorđe Balašević, pa Miša Aleksić, pa da ne pričam, mislim, to je strahovit udar. Očigledno da umetnici imaju neki senzibilitet koji ne može da izdrži ovo i da su prvi na udaru, nažalost. Ali u ime svih njih mi moramo negde da se mobilišemo, moramo da nastavimo da se borimo i jednostavno mislim da je muzika lek i muzika jeste terapija, ona ima terapeutsko sredstvo. Zamislite koliko ste lepih, tužnih i stresnih trenutaka doživjeli uz muziku tih nekih umetnika kojih više nema i nas koji smo tu. Znači, neke divne stvari u životu se događaju i vezane su za muziku i zbog toga mislim da svi treba da imamo jedan pozitivan odnos prema tome i da jednostavno pokušamo svim tim nekim ljudima koji su napisali predivne stihove, koji su svirali fantastična sola, koji su doprineli da život dobije neki estetski smisao koji, opet kažem, i duhovno i mentalno i emotivno nam pomaže svima. Rekli ste da ćete osmisliti jedinstvenu platformu sa kojom ćete, ako sam shvatila dobro, izaći pred državu. Šta je to što muzičari očekuju i kako može da im se pomoći? Očekujemo pre svega da ne širimo priču sada, očekujemo pre svega da se svi ti muzičari koji nisu uvedeni u registar i u sistem da se negde registruju, da jednostavno postoji baza. Stvarno baza ljudi koji se bave muzikom, jer dolazimo u jednu apsurdnu situaciju da mnogi ljudi nisu registrovani nigde i postaje se pitanje kako kome pomoći, na koji način. I šta kada se registruju, očekujete novčanu pomoć? Predsednik je juče najavio da će svi dobiti. Novčana pomoć je trenutna i ona je vrlo važna.
i vrlo je važna zato što ti svi ljudi imaju egzistenciju, imaju svoje porodice, imaju svoju decu koje treba da kupe hranu, knjige, školu, za školu, ovaj, i masu drugih stvari, treba se plaćaju računi, mislim, sve su to ljudi koji su umetnici i žive od muzike. Ali ovaj, hoćemo dugoročno da rešimo taj problem, da stvarno sredimo tu stvar i da jednostavno ne bude više oni muzičari keš crno, belo, sivo, da jednostavno pokušamo da stvarno napravimo jedan red u ovoj profesiji i u kontekstu toga, evo mi, ja mogu da kažem opet jednu divnu vest za muzičare koji su autori, mi ovaj, ispred Sokoja im dajemo već treći put pomoć za najugroženije. Treći put pomoć koja uopšte nije mala i koja je vrlo ozbiljna, znači dali smo im prošle godine u ovo vreme maltene, pa smo im dali u septembru, pa evo dajemo opet. I znate koliko su nam ljudi zahvalni? To je za nekog bukvalno preživljavanje. I tako moraju da odreaguju sve asocijacije i organizacije unutar nas, onda mi moramo da se lepo organizujemo, da izađemo svi zajedno ovaj, pred državu i da kažemo ko smo, šta smo, šta želimo i kako da zajedno idemo kroz to. Znači, nisu ovo nikakvi hirovi. Kada niko ćete ovde završiti nije sa time i kada pa to će pri kraju, to biti? To je pri kraju, to je stvarno gotovo, vrlo relevantni ovaj, umetnici i muzičari sa svojim imenom i prezimom učestvuju u svemu tome. Možete to pomenuti. Ovaj, pa vidjet ćete, vrlo skoro će biti, u roku 7 dana, bit će svi najeminentniji ljudi koji se bave ovim poslom kod nas i koji ovaj, imaju tu vrstu vrlo jednog zdravog pristupa. Znači, ne sad ja tražim za sebe, nego tražim u principu za sve te divne ljude koji i stvaraju i učestvuju u ovaj pravljenju muzike. I lično se nadam, ja sam negde optimista, ovaj, mislim da ćemo uspeti sve to da uradimo jer svima u interesu. A ako je svima u interesu, onda ovaj, mislim da idemo istim putem, istim trasom i onda ćemo uspeti da se dogovorimo. A drugi segment svega toga, kako da u ovim uslovima otvorimo mogućnost da ova profesija počne da radi, jer još 6 meseci ili godinu dana da se nastavi sve ovo, mislim da će to biti tragično za ovaj umetnost. Pa sami ste pomenuli leto, pa koncerti pa, na otvorenom, mislim da je to vrlo uz epidemijske mislim da je to vrlo mere realno i distancu može da se mislim da je stvarno izvedi realno, zato što ovaj veliki prostor ima i mogućnost da na prostoru koji prima 5000 ljudi bude 2000 ljudi i da niko nikog ne ugrožava. Gledali smo te scene, obeleženi krugovi i pa, koliko pa, ljudi može u taj krug. Znate šta, mislim, to u Engleskoj, Francuskoj, Australiji, Americi, to je velika industrija. Ona donosi ogromne prihode i za državu i za umetnike. Tako da, ovaj, mislim da svi normalni ljudi treba pristupe ovaj, toj zajedničkoj platformi. Hvala vam što ste bili gost Beogradske hronike. Hvala vam.